Razumeš, više nego sve. I morate telefonima da svetlite tu, svi u publici. Evo ja ću. Ta romantika. Slušaj ovo. Da je ljubav ili pivo, da je ljubav ili sam se napio, da je ljubav ili pivo, da je ljubav ili sam se napio. Sjećam se te noći, pamet uzela mi stane, jer ti lepa vistrina poput Mateus Marijane. Slušao kad se mi slava signale male lagane. Prišao sam, prineo sam pamet. Posle druge ture, već planirali smo decu. Više nije me smanalo što imaš gleda djecu. Predložila si odlazak u tvoj devojački stan. Pristao sam i rekla si da imaš gleda san. Molio sam Boga i svu pomoć Božju dok sam probio paučinu u tvom međunožju. Taktali smo uzbuđeno, strastveno, strašno. Kuzove su tvoje, valjao prašno. Šljapkao i gledao kad suza ti je kanula. Na stopalo što krasila je austrijska ranula. Romansa nas je kanula, područje je sivo. Da li je to ljubav? Da je ljubav ili pivo? Da je ljubav ili sam se napio? Da je ljubav ili pivo? Da je ljubav ili sam se napio? Da li je to ljubav? Često sam se pitao. Istina nije da sam se ušiko, pa čak i da jesam, nisam nešto mnogo, ali to je sve zbog ljubavi sa tobom. Opija me tvoj pogled i tvoja lepota, pa zato ne moram da pijem kao stoka. Ti si kao vino, crnje od noći, kada tebe ljubim sklope mi se oči. Ušikam se uvek kada kožu ti mirišem i pomišljam odmah da ti nešto sišem. Da li je to možda jer od mene više piješ, pa noću na alkohol isparavaš ko svinje, pa počne da prdiš isto kao tribe. Prdeži su tvoji zapaljivi ko zimbe. Da li je to ljubav ili mnogo pijem dok viklen peva refren i ja suze krijem? Ili pivo, da li je ljubav? A moramo onaj dance. Ili sam se napio, da li je ljubav? Ili pivo, da li je ljubav? Još jedan kabla, Roze starke, karirana šolja, duge noge polja, teksta suknja, vopsa šupla, a jako neki tulje. Držim se za zid da u se bar ne detura. Prišao bi od ta 2 metra, predstavljaju provod. Zoveš me da dođem, opija tvoj pogled. Ne znaš šta smo pričali, a par minuta posle taksi si sam rekao da vozi ne zakotaš. Obrićem te okrećem, obrićem okrećem. Kad god smo na gajbi gore sveće, a u nezbor romantike sveće skupljaju dim. Ti pušiš 2,5 pakle, ja pušim 3. Gajbu piva, gajbi nosimo između sebe. Ja popijem 5, ti savijaš 15. Posle toga pitaš me, da li te livo? Reci da li je to ljubav ili možda pivo? To je to nasla. Sam se napio, da je ljubav ili pivo. Pa ja ne znam šta sad treba šutka ili šta? Ili sam skaču napio, da je ljubav ili pivo, da je ljubav ili sam se napio, da je ljubav ili pivo, da je ljubav ili sam se napio. I to je sve, zato što idemo odmah, kažem sve, zato što idemo odmah, zato što, šta, idemo odmah, zato što, ajmo idemo odmah!